4 de abajo, vamos. Perdi se ništa je. Ajde, va biti da si čini. Kvarno, ja. Pozdrav ministru gore. Svi pozdrav za ministru idu gore. Za tribina. Eto ministru je od ozgor. Evo, Ronaldo dolazi. Šta hoće kao? Kona viće? Ne? Neće. Dobro, što ja da sam čuo odmah upustiti. No, no, on brine za mene, bro. Ja moći, moj, vam. Ja še to su hoste. Ano, ano, upaš, ano, upaš. Ja snimam se. Evo i vas, malo. Snimaj! Nemoj misli da nećete biti na kseljačku. Ova, pogotovo. Bićete na kseljačku. Šta hoćete sad da vam kažem? Šta? Hajde ako ono. Nemoj promočica u ovom. E, dosta. Dosta se motla. Dosta. Samo je zaražen. Ajmo, Antonija, završi mi se.